Pozdrav moji dragi, ja sam Svetla Stip. Danas ste svi raspoloženi. Danas kratki motivacijani video. Želim da pričam o osudi. Znači, ko je naš najveći sudija? Mi, je li tako? I to mi je palo na pamet tako što sam... Hajde se putu. Tako što sam razmišljala... Nisam razmišljala, nego nešto sam... Ono... Mislim o nečemu što radim, jel? I krenu onako misli da me kritikuju, krenem da razmišljam pa sam to ovo, pa sam, pa možda je to ovo, ovo je bez veze, ovo je ovo, ovo je ono, ovo je ono. Tako kontam, Bože, ono, da li uopšte svi ljudi i uopšte, ko uopšte to pomiša osim mene, znači niko, jednostavno ja sam jedina ta koja sebi nameće te neke komplekse, ta neka negativna razmišljanja, te neke nedostatke koji su totalno iluzije, znači ja sama izmišljam te neke osude i osuđujem ono što radim i ono što stvaram i ono što jesam i kako se ponašam i kako izgledam i šta ja znam, znači ja sam jedina ta koja to osuđuje. Hajde, nabrojite mi ono na prste ruke koliko ljudi dođe pa vam ono, ne znam, vidite ulicom pa neko dođe pa vam kaže jua si ti ono, ne znam, se glupo obuko ili ne znam, jua ti je ta slika ružno nacrtana, jua si ovo glupo otkucao, jua si ne znam šta god, znači niko, jednostavno 99,9% ko će vam doći, doći vam mama i tata pa će vam nešto, ili nemam pojma, to ne ubraje, jel to su ovi neki međuljudski, porodični odnos. Ali mislim ovako, kada nešto, kada hoćemo da se ispoljimo, kada hoćemo nešto kreativno da napravimo ili da nešto uradimo što nismo nikad do sada ili da komuniciramo sa ljudima ili ne imam pojma, znači vi vidite šta je u vašem životu, ono šta vi radite trenutno, gde imate najviše nekih ono zebnji i straha. U tom trenutku, znači jedini, najviše, ma 100%, 100%, brate, onaj ko sudi smo mi sami. Znači, to je totalno iluzija, to je ono što hoću da vam kažem. Znači, to je tako nešto izmišljeno, to je tako nešto ono kao... Šta god, svaki naš korak mi filtriramo i merimo tako što sebe osuđujemo. Znači, tako što sebi, ono kao moramo da prosto postoje neke kockice koje moraju da se ono štikliraju da bismo mi ispunili neke norme i ne znam nija šta, da neko ne bi pomislio slučajno nešto, da neko ne bi nešto rekao, da Bog zna šta, nemam pojma. I to toliko tereti, to nas toliko vuče dole, to nas toliko vuče nazad u stagnaciju, ne da nam da napredimo, znači batalite, batalite to sve. Ali samo gledajte tom logikom, da li stvarno toliko puno ljudi koliko u vašoj glavi ima glasova koji vam govore, ne znam, bla, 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 kritikuju, osuđuju, da li stvarno toliko puno ljudi ima koji će vam prići i stvarno u realnom životu reći ej, ne znam, to ti je glupo ili ti si ovo ili ti si ovakva ili ti... Sve ono što vi pomislite, znači, pretočite. Znači, nema šanse, nema šanse. Eventualno će vam neko, nemam pojma, na internetu napisati neki, iskucat će neki ono hejterski komentar, neki klinac ili neko ko vas ni ne pozna i ne znam ja šta, znači, ono kao, to je najgori slučaj. Znači, sve je u nama, sve se dešava u našoj glavi i ti glasovi su iluzije. I onda, kada sa te tačke posmatrate stvari i kada skontate da je to u suštini jedna velika iluzija i da je to samo neka vaša paranoja, vi ste slobodni. Vi ste slobodni da budete ono ko hoćete i da ono konačno u životu jednom krenete da radite ono što volite i da uživate u sebi u bilo kom smislu. Znači vi ovo pretočite u vaše iskustvo, ono što se vama dešava, sad ovo što ja govorim. Tako da, to je moja poruka kratka za danas, da razmislite malo matematikom, ono logikom i da stvarno zapitate sebe da jednostavno, znači, to je nemoguće. Nikad u životu niko neće tako prići i reći, ono, mislim, to je ono kao 99,9% je sve u vašoj glavi. Pustite ta stara verovanja, pustite te omče koje vas stežu, koje vam ne daju da dižete, ne daju vam da budete ono što želite, ono što je vaša istinska suština, što se vam u suštini najviše radi u životu. Potpuno vas podržam da budete ono ko jeste, jeste vi prelepi i pretalentovani i ono, imate svo vreme ovog svijeta da napredujete. Krenite od danas. Ljubim vas puno, pratite nas na Facebooku, Twitteru, Google+, gledajte videe, dođite na forum, na sajt i vidimo se sutra. Ćao!